Опрочка. Опроштај, праштање. По двори се вије, мајче си моли. Од стару мајку опрочку иска. Опрости мене, стара мајчице. Пошто се на свадби заврши даривање или после ручка, прави се опрочка. Тада младоженја стане у софру крај старог свата, а млада према младоженји и онда збију главе. На главе им ставе погачу, мало соли и прстен. Прво долази отец невестин да опрости својој ћери. Узме прстен, промеша по соли и онда их благосиља. А тако чине и остали. Тренутак на свадби када млада после венчања напушта родителјски дом и тражи опроштај од оца који јој том приликом дарује теле. Еве ти, дете, опрочка од мене. Опрочка или опроштај везање за свадбене ритуале, а добија се од родителја. Možda je to praštanje nekih grehova ili sama činjenica da se dom napušta. Ipak, opročku dobija svaka mlada, kao još jedan od darova koji će poneti iz roditeljskog doma.